Mislim da je utakmica u Singapuru, u finale turnira u Singapuru, igrali smo protiv Celtica. I bila je baš 60.000 gledalaca, je bilo pun stadion. Igrali smo normalno sa Celticom, renovirani protivnik, vrlo interesanta. Pre toga smo pobedili Arsenala i u finalu smo igrali sa Celticom. I jedan igrač, Carey se zvao, koji je nije mogao da igra, bio je povredio se. I na toj utakmici, verovali vi ili ne, on je izbrojao da sam ja 28 puta proturio loptu kroz noge. I stvarno sam tu utakmicu igrao fenomenalno. I pobedili smo Celtic sa 3-0 i ja sam prvi gol dao, baš sam obrukao bio njihovog kapitena, njemu sam gurnuo kroz noge loptu i dao sam gol. E sada me pitate da li je to istina, 28 puta, stvarno ne bi znao da kažem, jer on je bio rezerv, sedao je na klupi, Carey, i on je brojao i posle utakmice on me dođe i kaže mi, evre ti, šta si radio? Ja nemam pojma, mislim, igrao sam, stvarno sam igrao dobro, ali sad da sam toliko baš puta proturio kroz noge, ne znam. I stvarno mi je to i ostalo je u sećanju, jer stvarno ako sam to uradio, 28 puta nekome gurnuti kroz noge, mislim, jednom timu, to je veliki uspeh. Znaju svi koji igraju, koji vole da igraju mali fudbal, kako se u duelu lopta gurne kroz noge beku ili ko te napada. I ja sam to uradio baš sa malog fudbala, to je bio dribling i uspeo mi je. Nije mi baš stalno to uspevalo, ali je komplikovan dribling i neće normalno i obrambeni igrači neće da budu naivni. Tako da mogu bi to da to pokažem, ali da objasnim rečima teško. Sećam se zagrevanje, igrali smo, bila je vrućina, bila je 30 i nešto stepeni, igrali smo noćnu utakmicu i u zagrevanju, zagrevali smo se sat vremena, igrali smo u krugu, to je bila ludnica u slučionici, kako smo dobro igrali tu u krugu. Ja sam se u jednom trenutku plašio, bog te mazda, se nismo umorili. Kad smo izašli, onda smo ove tek ubili. Kako smo dobro igrali. Ja sam dobio poziv odmah od Arsenala, jer su oni mene obožavali i pre toga. Znali su ko sam i šta sam. A i dva dana pre smo ih pobedili bili. Tako da posle ove utakmice tek onda su poludili za mnom. Za mnom bili. Pa dobro, na pripremama bilo je. Uvek se posle utakmice popije po neko pivo. Jer posle tog turnira stvarno bilo je izuzetno. Bili smo i u lepom hotelu. Bazen je bio toplo, uveče, na bazenu. Baš je u Hajatu smo spavali, sećam se ko danas. Ja nisam to nikad pričao, to pričao sam ja nekim prijateljim ljudima kad smo nešto tako sećali se tih utakmica. I pričao je čak i Peđa Stanović koji je bio kondicioni trener tada. Pričao je Mrkeli da sam 23 puta turio kroz noge, a ja sam pričao, ja sam opet kažem pričao to ovako između nas kad nekad pričamo. A i to sam taj dribling, mislim, najviše sam volio kad sam igrao da proturam igračima loptu kroz noge. Jer je to bio neki vrhunac driblinga. Pa promenilo mi je jer sam potpisao bio za Arsenal. Ali nisam odmah otišao, ali već sam tad bio ono što se kaže viđen da odem tamo. Ali nije ništa posebno se promenilo. Ja sam u stvari volio mnogo da igram te letnje, kad je toplo, da igram te utakmice. To je isto utakmica protiv Partizana, kada smo ih u Beogradu pobedili sa 1-0, kad sam davao gol 5 minuta. I pobedili smo 1-0, ali tog gola nema snimljenog, nažalost, jer snimao je Partizanovac. Pa to su pripreme, početak priprema bile su, tako da mi smo ušli, voleli smo da igramo protiv Engleza uvek. I zato smo i uvek dobro pravili rezultate protiv engleskih klubova, jer smo znali kako da igramo. Igrali smo tu našu ševu u kojoj smo mi bili prepoznatljivi, naš jugoslovenski stil igre ili srpski sada. I ne znam, bilo je normalno nekako. Nije to bilo kup šampiona pa
pa je bila priprema za utakmicu, nego smo igrali i pobedili smo pre toga dva dana i finale. I posle toga smo dobili i pehar, normalno. Voleli smo da igramo u toplim predelima ili u Beogradu, kad je u julu, mesecu, avgustu, kad su bile ove lige, bile su lige šampiona u našoj zemlji i igrali smo stalno to leti da bi se dobro uigrali pred početak prvenstva. Tako smo jedne godine igrali u Manchesteru sa Manchesterom, igrali smo 4-4. To je bila isto jedna luda utakmica i ja se vrlo rado sećam nje. I tu sam igrao onako baš dobro, ali nisam dao ni jedan gol, ali sam igrao odlično. I ne samo ja i moji saigrači, a tad je igrao i Kule Čimović koji je bio stari, on se vratio iz inostranstva, pa je sa njim bilo uvek užitak igrati. Pa jeste, teško je, vrlo je teško, jer nije to jedna utakmica pa se setiš. Ja sam kao trener imam tako malo manje tako velikih utakmica nego kao igrač. Tako da kao trener sećam se svih dobrih utakmica gde sam bio trener, a kao igrač ne sećam se baš svi. To se Dule Savić seća svega. Kad me neko pita, ja njega okrenem i on zna, jer on pamti odlično.